Tako je, moram da kažem, veoma emotivan Dejan Stanković u ovom trenutku. Da li treba da postavim pitanje ili da vam zoomiraju ovako izraz lica trenutno? Evo me stavati još u veći problem. Godinu dana jakog rada, godinu dana odricanja, žrtvovanja, poštenog odnosa, to ovi momci su zaslužili. Ja sam juče rekao da je meni srce puno kad ih vidimo ovako kao u grupu. Ili je loše, ili je dobro, rekao sam milion puta, nema veze. Prvo poluvreme, loše. Ok, znamo zašto je bilo loše. Drugo poluvreme, dobro. Znamo je zašto je bilo dobro. Ne bežimo od odgovornosti. Sad je sve to nebitno. Bitni su ovi momci. Oni su duša Crvene zvezde, oni su jednu zlatu Crvene zvezde. Ja se njima zahvaljujem na ovih godinu dana poštenog, lojalnog odnosa prema meni, prema adresu, prema navijačima. Se zahvalim klubu na Zvezdanu Terziću, Mitri Mrkeli, Džaji, Tozi, na jednoj podršci i kada nije to bilo dobro, stali su iza mene. Njihovi saveti, njihovo vođenje. Da, porastao sam kao trener. Drago mi je što sam dobio ovaj derbi jer je uvijek bio neki zarez, ali to je samo jedna karika u jednom procesu, u jednom lancu koji čeka ove momke. Ja s njima mogu da god hoćete. Da li je matematički možda, ne još, ostalo još 8 kola do kraja, ali da li je iz vašeg ugla sada stavljena tačka na šampionsku titulu? Nije stavljena. Ti, posle ove utakmice ti treba da overiš break, što bi se reklo. Znači, idemo u Ivanjicu protiv Javora. Tamo moraš da overiš ovaj break. Znači, dok ne bude matematički, ništa nije gotovo. Sigurno da je i plus 9 je bilo ogromno. Sad plus 12 je mnogo. Tako da ja sam realista. Jeste mnogo, ali ne želim da spustimo kofere, spustimo gard i da to ispadne smešno. Da se, ne daj Bože, brukamo negde. Mi smo Zvezda i to nikad ne smemo da zaborimo. Žao mi je još jednom što Marakana nije bila puna. Ja ne znam, zapali smo neko pogrešno vreme, ali mogu vam reći jedno lepo vreme. Ja se nadam da će ovo sve proći i ako da Bog da osvojimo titulu, na dobru smo putu, da će biti pun stadion da nas dočeka u kvalifikacijama za Ligu šampiona. I kratko bih se osvrnula zarad naše analize u sudijskom programu koji će trajati još neko vreme. Spomenuli ste razliku između prvog i drugog poluvremena. Videli smo izmene, uveli ste klasičnog napadača u drugih 45 minuta. Da li je to prevagnulo danas? Ma da, pa dobro, imate vi stručnjake koji se razumeju u fudbal mnogo bolje nego ja, tako da oni mogu da iskomentarišu zašto, kako. Pošto sam čitao u zadnje vreme, mnogo njih se javlja. Ali nema veze. Moj osmeh i uspeh, to je odbrana. Mogu oni sami da kažu šta je bilo loše, šta je bilo dobro. Znamo svi, znamo kako sam izveo, šta sam izveo, kako smo spremili drugo poluvreme. Tako da, hvala još jednom. Hvala i vama puno i čestitam još jednom. Čao.